Nošenje zaštitnih radničkih šlemova na gradilištima primjer je mera bezbednosti i zaštite zdravlja na radu. U ovoj oblasti značajna odgovornost i poslodavaca i zaposlenih. O bezbednosti i zdravlju na radu u preduzećima u Pirotu govorilo se na sednici Lokalnog socijalno-ekonomskog saveta i to na predlog sindikata koji od pre mjesec dana predsedava ovim organom. Značajna tema navode i saveta i zbog nedavnih tragičnih događaja u preduzećima u nekoliko gradova u Srbiji. Znači, radnici zaposleni moraju se štititi na radnim mestima, jer, kažem, to je prvenstveno zadatak svih nas. To pitanje je raspravljeno na sednici predsedništva Saveza samostalnih sindikata Srbije u mesecu februaru i mi smo dobili dopis kao sindikat na teritorijama da utičemo na predsednike i na sindikalne organizacije tamo gde su oni predsednici, da se u svim preduzećima po zakonu o radu formiraju odbori za bezbednost i zdravlje na radu, da se o svim pojavama obaveštava sindikat koji će svakako na jedan adekvatan način reagovati. To je što se tiče sindikata, ali palo nam je na pamet da mi ovde u Pirotu to prenesemo i na socijalno-ekonomski savet, jer samo zajedničkim snagama možemo to pitanje rešiti i sindikat, i poslodavci, i lokalna samouprava. Znači, da li poslodavci štite svoje radnike i ono što je bitno, da li radnici poštuju mere zaštite koje im pruža poslodavac. To je jako bitno. Kako se ove mere realizuju iz ugla preduzeća govorio je predstavnik kompanije Tigar Tires. Kakvo je stanje na terenu prilikom kontrola govorio je inspektor rada. Na predlog sindikata na dnevnom redu i tema o stanju životne sredine u gradu. Pirot je stalno u nekakvoj crvenoj zoni. Znači, uvek neke čestice, to oni znaju kakve su, veoma štetne, i onda, znači, donesen je neki akcioni plan u lokalnoj samoupravi od 24. do 26. za zaštitu životne sredine. Ovu tačku mi ćemo sad samo pomenuti, ali ćemo je prolongirati za narednu sednicu tamo u maju mesecu, da se nama prezentuje kako lokalna samouprava misli da reši kvalitet vazduha u Pirotu. Imamo mnogo individualnih ovih kotlova, tu su i fabrike. Na sednici Saveta razmatrano je na predlog poslodavaca i stanju u privredi u Pirotu, kao i predlog izrade posebnog programa grada za podršku i razvoj preduzetništva.